Danas je 1. maj 2023. godine. Bilo je dosta posla u kući, oko kuće po dvorištu, tako da nisam išao na prvomajski uranak, ali bar sam nešto uradio ovde. A kao utošna nagrada, da bacimo pogled malo po jezeru, preko jezera. Nešto lepo škripi stativ. Baš su se našle ove žice gde će. Ajde vidimo da probamo da... Dobro. To što vidimo u daljini je mlin. Sad ćemo da ga uvećamo. Dakle, Melenački mlin. Preterali su uveličavanje. Tako. Ajde sad malo duž obale da se prošetamo. Bez pravljenja koraka. A, lepo. Ček, tako. Znači, malo je protiv sunca i ja sam našao kad ću da snimam. Dakle, kapela na groblju. Kapela na groblju. Ajde čisto da vidimo. Kad odzoomiramo, praktično ne može prepoznati. Ajde, mogli bi malo i da vidimo vinogradi. Uči se malo sa ovim fokusiranjem. Dimnjak. Baš lepo škripi. Mogu misliti kako će se to čuti na snimku. Ovo drvo nam tu nije trebalo, ali sad što da radimo? Pravi problem. Op, šta je to? Susjedno selo. Lepo. Šta je to? Kumane. Ne vidi se više paviljoni u banji. Sve obraslo drveće. Dakle, da se malo vratimo. Ajde još jednom da bacimo pogled na ovu crkvu. Ne može, daleko. Ne može da zoomira. Ček da pustim. Ne može. Idemo dalje. Još jednom gledamo drugu obalu. Ovo drvo stvarno našlo je gde će. Baš nam tu nije trebalo. Ali dobro.
muči se sa fokusiranjem. Ćemo još jednom na mlin. Dakle, to je bila mala šetnja bez pravljenja koraka. Bez umiranja. Toliko za ovaj kratki prilog za 1. maj.